na cenu od $270 da ne plaćamo, da uopšte ne plaćamo berzansku cenu ovih 6 meseci na količine koje ćemo da potrošimo od 1.200.000 recimo kubnih metara gasa. Dakle, računajte da smo imali cenu, ne znam, 70%, čak naftna formula 30% berza, ne obrnuto. Dakle, mi smo uštedili više od 300 miliona evra. Samo da imate u vidu. Dakle, zahvaljujući prijateljstvu predsednika Putina, uštedili smo jedan nacionalni stadion. Uštedili smo ogroman novac. Ali ne samo to, dobili smo sigurnost za snabdevanje za naše ljude. Dakle, sad mogu, jer smo imali krizu prethodnih dana, brže smo trošili količine gasa iz Banatskog Dvora, tek smo na nešto preko 100 miliona kubnih metara gasa u ovom trenutku u Banatskom Dvoru, sad trošimo po 13 miliona, neka nam ide uz redovne količine od 5 do 6, znači ide nam po 7 do 8 miliona dnevno, izračunajte koliko je to dana, to je 15 dana de facto ili nešto manje od 15 dana da smo imali rezervi gasa. Ovako smo rešili problem i Srbija neće imati problema sa gasom. Mi smo gasom, tačno je, i što u tom smislu možda nije bilo fair u odnosu prema ruskoj strani, ali morali smo to da radimo. Snabdevali smo TETO Novi Sad i zbog električne energije, ali morali smo to da radimo jer Novi Sad ne bi imao grejanje da nismo to radili. Dakle, i očekujem nekoliko važnih stvari, očekujem veliki događaj u kojem ćemo predsednik Putin i ja učestvovati preko videokonferencije za otvaranje u decembru mesecu termoelektrane Toplane Pančevo, u kojoj ćemo da trošimo između 300 i 350 miliona kubnih metara gasa na godišnjem nivou. Dakle, time dobijamo još jedan veliki i značajan resurs i za grejanje, i za stvaranje električne energije. Tu smo 51-49 sa Rusima, dakle Gazprom, Energo Holding, Bog će ga znati kako se zove, dakle, i 49% niz, dakle, i veoma važna stvar za nas za budućnost, razgovarali smo o energetskoj bezbednosti, o svemu drugom, dakle, ogromne su nestašice u Evropi, procena je da je u Evropi u ovom trenutku nedostaje 70 milijardi kubnih metara gasa, posebno što je 13 milijardi otišlo za Japan, Koreju i Kinu LNG-a, tečnog gasa,